Mi sada moramo da idemo kod našeg kolege Dušana Marijanovića koji nas čeka sa sagovornikom, a uskoro se vraćamo u studiju jutarnjeg programa sa sjajnim ponudama. Dušane, dobro jutro, moramo biti brzi koliko možemo. Znam. Dobro jutro, Krilo, na tebi, dobro jutro naravno i svim našim gledalcima. Trenutno se nalazimo na opštini Savski Venac, gde pomenuta opština u saradnji sa Zavodom za zdravstvenu zaštitu radnika Železnice Srbije organizuje besplatne pulmološke preglede, a nešto više o tome reći nam prvi naš sagovornik, dr. Vlado Batnožić, direktor Zavoda, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, kao što smo najavili, sutra na 14. marta od 7 do 14 časova radit ćemo pulmološke preglede za građane Savskog Venca. Znači, potrebno je da od sad pa nadalje da se javi na telefon 3611581, na telefon gde će ljubazne medicinske sestre, znači, primiti poziv i zakažite preglede sutra tokom dana. Znači, tri lekara internista pulmologa će sačekati i vršiće preglede. A ko su ti kandidati, ko su ljudi koji treba će? Koji imaju naših problema, građani koji imaju problema sa disanjem, sa kašljem, sa škripanjem grudima, s otežanim disanjem, znači, gukom vazduha, znači, to su naši kandidati i, naravno, pušači, znači, da se jave na preglede i, znači, da ih sutra pregledamo. Hvala vam najlepše. Evo idemo naravno i do specijaliste pulmologije Bise Vuj, doktorka Bisa Vujedinović, koja će nam reći dve više o ovom. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Sutra će biti organizovani pregledi, pulmološki pregledi koji obuhvataju funkcionalnu dijagnostiku. Prvo ćemo odraditi pregled pacijenta, znači inspekciju, palpaciju, perkusiju, auskultaciju gde stetoskopom slušamo pacijenta, pluća. I onda ćemo odraditi spirometriju, u zavisnosti od toga radimo bronhodilatatorni test ili pak difuziju. To je sve po indikacijama i radiografiju pluća. Znači, to se radi po indikacijama. Što bih htjela da naglasim, da Zavod ima veoma savremene aparate za ispitivanje plućne funkcije i veoma je bitno da, recimo, spirometrija je zlatni standard i u postavljanju dijagnoze pluća i da je veoma važno da pacijenti jedino ne piju kafu ili ne puše dva sata pre tog izvođenja spirometrije. Hvala vam najlepše. Sa nama je ovoga jutra i Strahinja Kukić, predsednik Skupštine opštine Savski Venac, koji će nam reći takođe neke bitne informacije. Dobro jutro, poštovanje vama i vašim gledalacima. Pozivam sve stanovnike opštine Savski Venac da dođu ovde u Zavod u Savsku 23 i da se pregledaju. Mi se trudimo da svake dve nedelje organizujemo jedan besplatni preventivni pregled, specijalistički, znači za sve naše stanovnike, ili ovde u Zavodu ili u opštini u Domu zdravlja Savski Venac. Takođe ih pozivam da prate naloge na društvenim mrežama Facebook i Instagram, kao i sajt savskivenac.rs, gde ih mi blagovremeno obaveštavamo o svim aktivnostima koje preduzimamo. Hvala vam najlepše, to čuli ste, a vi, dragi građani, ako imate vremena i ako ste stanovnik opštine Savski Venac, dođite i iskoristite ove besplatne pulmološke preglede. Toliko od mene za ovo uključenje.